Poštovani gledalci, dobroveče. Tema večerašnje emisije Od glave do srca jeste svest žrtve i opraštanje. Priznaćete da je tema jako zanimljiva i nadam se da ćete uživati u njoj. Šta je svest žrtve? Rekli smo u prethodnoj emisiji da je to fiksacija svih fiksacija, najveći problem čovečanstva, jel? Tako da je to zapravo jedno stanje svesti kada smatramo da nas je da je neko drugi koji nas je povredio odgovoran za našu bol, našu patnju, nesreću, neuspeh i sl. Pa da saznamo nešto više o tome u prilogu koji sledi. Svest žrtve je najtoksičniji oblik postojanja. To je fiksacija svih fiksacija. To je stanje svesti koje podrazumeva da vas je neko ili nešto na bilo koji način povredio. Pa je taj neko odgovoran za vašu bol, patnju, nepotpunost, gubitak energije. Većini ljudi je lakše upreti prst u nekog, nego li prihvatiti odgovornost za svoj život. Dakle, ako ste vi u identitetu žrtve, uvek mora postojati neki zlostavljač. To može biti neka druga osoba, grupa ljudi, institucija. Ali taj zlostavljač može biti i neko apstraktan, kao što je recimo život, Bog ili sam univerzum. Osoba koja ima svest žrtve će uvek nekoga kriviti za svoje probleme, kritikovati, osuđivati, prosuđivati i imati veliku potrebu za osvetom. Svest žrtve se bazira na strahu i uzrokuje niz konflikata, pohlepe i ljubomoru. Sada kada smo definisali svest žrtve, nalazite li se vi u ovom polju? Postoji li neko u vašem životu koga krivite? Postoji li neko za koga mislite da vas je zlostavljao ili povredio? Da li je vaša česta misao naporno mi je, mučim se, moj život nije lak? Da li često kad pričate o nečemu naglašavate onu negativnu stranu ili kritikujete? Osvestite malo svoj vokabular i mentalne procese. Evo, mislim da ne postoji osoba koja se bar malo nije našla u delu ovog priloga. Možda je pravo pitanje da li se i vi nalazite u toksičnoj svesti žrtve. Za početak moram da kažem da ne mora da postoji neki vidljivi zlostavljač, neko ko je kriv za vaš život što vam ne ide sve kako treba, znači da li je to Bog, institucija, država, sudbina, majka, otac, partner ili ko već. Možda je pravo pitanje da osvestite kod sebe žalite li se često, kritikujete li često, da li često lovite sebe ili svoje najbliže kako stalno kritikuju nešto? Ako ne politiku, onda vreme, onda druge ljude, institucije itd. Ukoliko pronalazite ovakve elemente u svom ponašanju, onda ste itekako zagrizli u toksičnom polju žrtve. Prema tome, bitno je da osvestimo taj mindset. Znači, ne mora da postoji neki vidljivi zlostavljač, ali ukoliko stalno kukamo, žalimo se, da je uvek nešto drugo krivo, da je kriva politička situacija, da je kriva besparica, zemlja u kojoj živimo, i tekako smo svi pomalo ogrezli u ovoj fiksaciji svih fiksacija, to je toksična svest žrtve. Prema tome, kao što vidite, da bismo bili u tom polju, mora da postoji polarizacija. Znači, da je nešto dobro ili loše, visoko, nisko. Znači, uvek postoje krajnosti. A istina je, složit ćete se sa mnom, uvek negde na sredini. Prema tome, jako je dobro za početak osvestiti taj mindset koji imamo u glavi, znači da stalno kukamo i žalimo se i osvestiti da ukoliko nam se tako nešto dešava, odnosno ukoliko je to naš stil života, budemo svesni toga da jako puno energije gubimo na sve ove stvari. Prema tome, ukoliko smo svi u nekoj kolektivnoj svesti žrtve, onda nemamo životne energije, život nam ne ide kako treba, zapinje u svim segmentima i zapravo smatramo da je uvek neko drugi kriv za ono što nam se dešava. Ono što je najuže povezano sa tim toksičnim poljem svesti žrtve i sa pitanjem kako zapravo izaći iz tog polja, jeste jedan čin koji je, čini mi se, jako bitan i koji nas izvodi iz ove fiksacije, a to je čin opraštanja. Za većinu ljudi postoji velika zbunjenost šta je opraštanje i kako ono može biti postignuto. Većina ljudi pod opraštanjem podrazumeva izvinjenje, pomirenje, iskupljenje. Na taj način se do izvesne tačke rešava konflikt, ali se tu ne dešava bit pravog opraštanja. Mnogi ljudi potiskuju i pokušavaju zaboraviti, što ih i dalje drži u poziciji žrtve.
Bit pravog opraštanja znači da osoba izađe iz svesti žrtve. O pravom opraštanju možemo učiti od mnogih velikih ljudi koji su hodali ovom planetom, a to su Dalaj Lama, Majka Tereza, Isus ili Viktor Frankl. Pravo opraštanje je stanje svesti, izdizanje iz pozicije zaglavljenosti, mržnje i osetoljubivosti. I da, za pravo opraštanje nije neophodno da osoba koja nas je povredila bude tu. Ona čak ne mora biti živa, jer mi smo ti koji tu osobu puštamo iz svog života. Nažalost, mnogi ljudi ne mogu oprostiti. Nose svoje rane i bolna mesta kao neke trofeje čitavog života. Jako je važno shvatiti koliki je značaj tog neuslovljenog opraštanja koje zapravo podrazumeva jedno stanje svesti, koje nam kaže da sve to što se dogodilo se za nas, dakle, a ne protiv nas. Šta god da nam se dogodilo u životu, a mislim da ne postoji čovek koji nije bio povređen, a isto tako ne postoji čovek koji nije nekog povredio. Dakle, ukoliko nam se tako nešto dogodilo, suština opraštanja znači proširenje stanja svesti, razumeti jednu poziciju drugog, da ništa i niko na ovom svetu nije savršen. Većina ljudi zapravo smatra da oprostiti znači zaboraviti, ne razgovarati više s tom osobom ili je jednostavno preći preko toga što nam se dogodilo. Međutim, jako je važno istaći da je jedan ogroman energetski potencijal sakupljen u tom činu neoproštene energije, neoproštene situacije. Dakle, sva ona bolna mesta, ljude koji su nas povredili, koje nosimo na svojim plećima, blokiraju jednu ogromnu energiju koja se, ukoliko neuslovljeno oprostimo, oslobađa i stvara mesta za nešto što će lepše i novo doći u naš život. Postoji jedna odlična tehnika koju ovom prilikom nećemo razmatrati, ali se nadam da ćemo u jednoj od emisija svakako to uraditi, a to je tehnika opraštanja koja podrazumeva tehniku pisanja tri pisma. Jedna tehnika koja, rekla bih, jako dobra investicija za sve nas, jer kad to uradimo jednom za svagda, puštamo iz svog života blokiranu energiju, nagomilanu energiju i dozvoljavamo, dopuštamo da u naš život ulaze neke lepše i svetlije stvari. Prema tome, napomenuću još jednom, bit neuslovljenog opraštanja jeste razumevanje, širenje stanje svesti, uvid u to da to što nam se desilo je zapravo jedan obostrani proces. Kako god nam izgledalo paradoksalno i možda neprimereno, ali mi smo uvek akteri u nekoj situaciji. Dakle, osoba koja nas je povredila i mi, kako god nam se to sviđalo ili ne, smo u nekakvoj interakciji. Opraštanje, dakle, znači razumeti da druga osoba nije savršena, razumeti njenu poziciju u tom trenutku, a to duboko razumevanje nije osuđivanje, već proširenje našeg sopstvenog stanja svesti. Koje su dobrobiti pravog opraštanja? Kao prvo, to je veliki dotok životne energije, dobro zdravlje, dobro raspoloženje. Kada oprostimo, oslobađamo prostor za nove konstruktivne stvari. Sledeća blagodet pravog opraštanja je da tek tada možete kreirati svoju budućnost. Jer sa potiskivanjem bola trošimo puno energije i stvari će nam se dešavati stihijski, impulsivno. Pravo opraštanje je preduslov za vaš duhovni rast i proširenje svesnosti. Pravo opraštanje je uvid, jedno dublje razumevanje. To je pozicija kada spoznajemo da se to što nam se dogodilo, dogodilo za nas, a ne nama. To je samo jedan talas, talas našeg učenja. Imate li vi kome oprostiti? Možda najpre morate oprostiti sebi. I možda proces opraštanja nije ni malo lak, ali se svakako isplati. Da, možda će vas buniti činjenica kada kažemo da najpre treba oprostiti samom sebi. Mnogi ljudi se pitaju šta tu treba sebi da oprostimo i ko tu kome oprašta. Međutim, ako se budete upustili u ovakav jedan rad, vidjet ćete da tu zapravo ima dosta posla, rekla bih, za svakog od nas. Dakle, mi se na najrazličitije, na najsubtilnije načine ubijamo ili, kažem, transparentno pokazujemo jednu možda neosvešćenu mržnju prema samom sebi, a to je, recimo, preteranim radom, preteranom hranom,
preteranim pićem, dakle alkoholom, cigaretama, drogama i najrazličitijim načinima na koje zapravo pokazujemo jednu neosvešćenu dubinsku mržnju i neprihvatanje samog sebe. Tako da ova tema itekako ima veze sa manifestacijom i sa zakonom privlačnosti, jer ne možemo prizvati ništa dobro u naš život dok ne oslobodimo prostor da ono staro što nosimo sa sobom ode. Još jednom ću napomenuti za kraj da je tehnika opraštanja tri pisma jako moćna stvar. Nešto od toga možete naći i na internetu, ali zapravo je to jedan proces koji nas jednom za svagda oslobađa naše nataložene, toksične, negativne energije kojom zapravo podrivamo i svoj identitet. A i ono što je možda najvažnije u vremenima u kojima živimo je zapravo da je najveći broj ljudi bolesno upravo zbog toga što ne može oprostiti. Upravo zbog toga, kao što sam rekla, što nosi jedan prikriveni, potisnuti očaj, strah, mržnju, nepoverenje u sebe, u ljude, možda jednom reči nepoverenje u sam život. Prema tome, za kraj još jednom zamolit ću vas da možda u svojoj glavi pređete, napravite neki sled ljudi koji su vas nekada u životu povredili. Krenite od onih najsitnijih, dakle nemojte ići odmah na kapitalce, na one koji su vas obeležili, da ja tako kažem, koje još uvek nosite na svojim plećima. I možda je pravo pitanje za vas da li ti ljudi imaju nešto zajedničko. Igrajte se malo s time, probajte da nađete neko rešenje, neki odgovor koji će vam doći ili u vidu mentalne slike, ili u vidu neke spoznaje, ili u vidu nekog naslova koji ćete pročitati u novinama, knjizi i tako dalje. Dakle, suština je postavljajte sebi pitanja i pustite da vas odgovori nađu. To bi bilo sve za večeras. Sljedeće subote u ovom istom terminu, u emisiji Od glave do srca, razgovarat ćemo o besu. Bes je jedna poštena, normalna emocija. Svi se nekad naljutimo, jel? Ali naljutiti se u pravo vreme, na pravu osobu, s valjanim razlogom, poprilično se razlikuje od nekontrolisanih izliva besa. Sljedeće nedelje pričat ćemo na tu temu, a dotle ja vam želim laku noć.